smrtnost. To je vrlo bitno. Znači, pacijenti obično dođu i kažu, ja sam čuo komšije, prijatelje, već neko operisao, i kaže, to je brzo, to je 15 minuta. Jeste, 15 minuta je operacija za oba oka. S tim što laser radi tačno 2 sekunde po dioptriji. Znači, jedan tipičan pacijent će imati 3, 4, 5 dioptrije. To znači, 10 sekundi je laserski deo. Čita operacija, priprema, čišćenje, nišanjenje, sve to je 15 minuta. Ali pregled preoperativni sat, i po do 2. Zato što je mi jako bitno, to je jedna od retkih situacija u medicini da ja operišem zapravo zdrav organ, zdravo oko. Oko ništa ne fali, tu malo duže, malo kraće, ali nije ono bolestno. Ja moram apsolutno sve da dam od sebe, da potražim da li ima i jedan promil šanse da tu nešto će da krene po zlu. Ako mogu da prepoznam, ako je oko veliko, ali isto tako postoje neke nepravilnosti na očnom dnu, pa neke istanjenja, pa može da dođe nekog problema, nećemo ni raditi u tom pacijentu operaciju. Ako je rožnjača previše tanka, ako ima bolest keratokonus, na primjer, koja izražava se u rožnjaču koja se tanja i sve ispupčenija, ja neću ni raditi operaciju. I u tom slučaju mogu da vidim da će se desiti problem. I zato je preoperativni pregled jako bitan. I zato se ne može ni raditi u istom danu i preoperativni pregled i operacija. Na primjer, šire se zenice. Ja moram da raširim zenice da bih video očno dno. Ali onda za operaciju mi treba normalna zenica da bi laser precizno pratio pokrete oka pacijent. I koliko god je skoncentrisan, uvek će malo pomerati oči. Znači, laser mora da nađe pupilu, zenicu normalne veličine, i onda će moći taj deo da reši. Znači, to je neka procedura na osnovu koga ja mogu da kažem da pacijent je dobar kandidat ili pacijent nije dobar kandidat. Jer bude 3, 4, 5% pacijenta koji nisu dobri kandidati. I to je moj zadatak. Znači, oni za koje znam da može da se desi problem, nećemo ni raditi. Operacija laserom, doktor Jankov, u kojoj godini života može da se obavi i zašto je